Kao što znate, opština Pirot je izdvojila ove godine 7 miliona dinara za lokalne javne radove. Odobrili smo 26 projekata od 46 koliko je pristiglo po ovom konkursu, tako da ukupna vrednost svih javnih radova je oko 6,5 miliona dinara. Uposlićemo 64 lica na njima. Uglavnom su to radovi infrastrukturnog karaktera, pored toga imamo i radove iz oblasti zaštite životne sredine i neke radove koje se sprovode u okviru određenih javnih institucija.